sve više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Da li ste pronašli svoje parče neba? Iako jeste, čime se ono u stvari meri? Da li je parče neba, kao kakvo ogledalo, odraz i metka sa kojim raspolažemo na ovom svetu, ili više služi kao kakva metafora da odredi širinu postojanja, bitisanja naše duše? Možda će najbolji odgovor na ova pitanja dati današnja epizoda, u kojoj predstavljamo domaćinstvo Parče neba i Ranč Pavlović, priču o jedinstvenoj saradnji dva bisera ruralnog turizma Užičkog kraja. Za one koji dolaze iz Beograda do mesta Volujac, gde se nalaze današnja domaćinstva, najkraći pravac vodi autoputem Miloš Veliki i dalje magistralom kroz Ovčarsko-Kalbarsku klisuru, preko Požege sve do Užica. U centru Užica pratite oznaku za smer ka Bajnoj Bašti, odakle vas deli još 10 km do današnjeg odredišta, označenog sa desne strane puta. Razdaljina od Beograda je 208 km, odnosno oko 2,5 sata vožnje. Ugrabili smo naše parče neba. Tako je, dobrodošli. Ana, bolje vas našli. Dobrodošli. Ja sam Milovan Pavlović sa Ranča Pavlović iz Volušca. Da, i Ranč Pavlović. Drago mi je što smo na samom početku predstavili ono što je najlepše, a to je međusobna komšijska saradnja za opšte dobro i viši interes. Baš ne. Osvojili ste nas na prvu loptu sa nazivom, a da čujemo od vas zašto parče neba. Pa parče neba zato što negde... Ja smatram da svako od nas treba da posjeduje neko svoje parče neba, a ovo je moje. Tako da, eto, dobrodošli i uživajte. Sa nama je i vaš saradnik. Milovane, kako funkcioniše vaša saradnja? Pa u suštini ja i Ana smo pioniri ovde u Volujicu što se tiče tog nekog etnoturizma, da nazovemo. Međutim, mi se bavimo potpuno drugim nekim stvarima, ona drugim, ali su usko povezane, tako da uvek ima prostora za saradnju. Da ne propustimo da predstavimo i mladog gospodina, to je vaš sin. Jeste, ovaj Konstantin, moj mlađi sin, on puno pomaže na ranču. Svaka čast. Zdravo, Konstantine. Rekao bih, pogotovo ovde u Užičkom kraju, kako ste svi skupa posvećeni gostima, što vidim i po dočeku i po služenju. Sa slatkim od višnje i rakija, obavezno šljiva, naša domaća, mi to ovde kupimo šljive kod nas u Neimanju i pečemo rakiju tu na jesen redovno i tako. Da probamo prvo slatko. Rekli ste od višanja. Od višanja, tako je. Au, kako je gusta. Pravo, domać je slatko naše. Kad se ugase kamere, ja ću da zamolim još koju kašičicu. Ovo je sad za degustaciju zbog gledalaca. Samo napred. Da li je ovo vaših ruku delo? Pa moje svekrve. Ništa bez svekrve. Ali kao da je moje. Ništa bez svekrve. Ništa bez svekrva i mama. Stvarno je fantastično. Da nazdravimo i za mame i za druženje. Ajde. Milovane, Ana. Živjeli. Dobro nam došli. Živjeli. Dobro došli. U ime vaše saradnje da traje još dugo, dugo. Daje Bože. Pokazat ćemo danas koliko je uspješno. Bože daj. Naravno. Živjeli. A rakija vam otvara vidike, pa stoga da pokažemo gledalcima kako parče neba izgleda iznutra. Samo izvolite. Pratimo vas, domaćini. Dobro.
Dobro pitanje. Piše ovde, a šta ako uspe? Uspelo je. To mi je negde prva asocijacija bila kad sam videla tu afirmaciju. Da, a šta ako uspe? I uspelo je. I Bogu hvala, uspeće. A sledeća poruka je sjajna i za našu emisiju. Sanje da bi putovao, putuj da bi sanjao. Tako je. Gosti se stvarno osjećaju kao na nekom vedrom oblaku. Pa nama jeste negde cilj da gost kad dođe ovde da se osjeti kao da je došao u svoj dom. Da je ovo negde njegovo, da je tu dolazio kod babe i dede na selo, da, ne znam, mladi kad dođu deca naročito, da ta deca osete to. Šta znači selo, šta znači živeti sa prirodom. Vidite i sami, sve je autentično, sve je tradicionalno, kamen, drvo, cigla, sve ono što je u suštini negde i zdravo i biološko, mi smo to negde pokušali da sačuvamo, da održimo i da to bude ta priča. Da vidimo šta se krije iz ovih plavih Sam vrata. Domaćice Ana? Da? Sjajno ste ukombinovali detalje minulog i našeg vremena. Hvala, hvala. Kuća datira iz prošlog veka. Nalazimo se u dnevnom boravku. Jeste, dnevni boravak u sklopu sa kuhinjom. Mala kuhinjica, ako skromna za neke, dovoljno da se spremi neki obrok, da se tu ljudi malo počaste, da, ne znam, spreme nešto što je njima ćef. Imaju i tu smederevac, naravno, bez smederevca ništa, da spreme klopu, da osete taj miris drveta u hrani. Uvek ima dovoljno drva da gosti mogu opušteno da se osjećaju. Lepo od vas. Znači, radite cele godine i gosti zapravo ovde provode najviše vremena. Pa može tako da se kaže. Mada ja bih pre rekla da je ovde centar napolju. Jer ljudi kad dođu tu, obično su to ljudi koji žive u gradu i kojima ta četiri zida nešto mnogo i ne znači. Više vole da izađe napolje, da osete taj prirodu onako punom svom sjaju. Zidove ste dekorisali se veoma zanimljivim, rekao bih, unikatnim delima. Da li ste vi autor? Pa da, ja se negde u slobodno vreme bavim dekupažom i tim nekim, da kažem, umetničkim radnicama, ali većina ovih stvari što je meni najbitnije da naglasim jeste da sve je sačuvano ono što su koristili moji baba i deda, pradeda i prababa i sve negde, sve što vidite su oni već koristili pre nekih 50 godina. Ja sam se samo potrudila da ih negde istaknem na zidovima. Prelepo. I ovaj ljupki sto sa cvetnim motivima. Tako je, tako. Baš osvežava prostor. Pa evo vidite, ovo je u stvari taj neki komplet koji je tada kupovan, odnosno naručivan, jer ovo je ruči rad. Obično su ovo devojke kad se udaju donosile u miraz, u kuću u koju dođu. Ovo je miraz moje prababe Tomanije. Aha, na zidu je izložen i njen jelek. Jelek moje babe, jest. Devojački jelek moje babe. Bude čovjek ponosan, što je uspjelo da se sačuva kroz generacije. A ovde su i dokumenti koji daju težinu domaćinstvu Parče neba. Upravo tako. Ovo su tapije imanja, odnosno zemlje koji su moji predaci. Pradeda i prababa kupovali, jedna tapija čak iz 1902. godine. Znači skoro 100 i koliko 20 godina u vlasništvu ove porodice. Tako da smo mi odlučili da ih ovako istaknemo. Neka vidi i vidite i ovaj krasnopis kojim su nekad pisali, koliko je to divno. I stvarno je šteta negde ih držati u nekoj fascikli, a ovako mogu da se vide. Koliko zapravo Srbija ima tradiciju. Slažem se. I koliko dugo postoji ima kao narod. Gostima je na raspolaganju televizor, a internet? Internet nije aktivan, ali ko želi možemo da uključimo ako ostaju duže. Tipa ima ljudi koji dolaze ovde na mesec dana i onda tada uključimo internet, ali trenutno nije aktivan. Sledeća je spavaća soba i ovde ste sjajno uklopili ćilime. Neki su babini, neki su od suprugove babe, tako da smo ovde negde sabrali svu tu neku naše neko nasledstvo. Ovo najiskrenije nasledstvo gde su ljudi svojim rukama tkali, svojim rukama ostavljali svoje deci. To je negde za ponos čitavih generacija naših. I u drugoj sobi isti fazon. Tako je, isti fazon i ovde. Bogu hvala, imamo dovoljno ćilima, iako ne umemo da tkamo i predemo i pletemo, ali ostavili su nam dovoljno da možemo naše goste da ugostimo u pravom šumadijskom stilu, pravom etno stilu, da jednostavno osete taj doživljaj, da osete kako je bilo nekad živeti, kako je bilo nekad spavati, kako je bilo nekad odmarati. Nekad su ljudi puno radili, ali i umeli svi da se odmore kvalitetno. Tom utisku doprinosi i ovaj zid iznad bračnog kreveta. Ovo je zid, ovo je moj tata, on ima tako tih nekih sklonosti ka sređivanju
enterijera i onda je ovo on sredio, on smatra da to tako treba i ja isto sa njim i eto, ne znam šta je to. Umetnički gen u porodici. Tako je. Ostalo nam je još da pokažemo i kupatilo. Da, to je jedina stvar za koju mi smatramo ovde u Parčetu neba da treba da bude moderna, odnosno renovirana je. Kupatilo je postojalo i ranije, naravno ne sa ovakvom keramikom i ovakvim uređenjem, ali prosto to je jedini deo koji smatramo da gostima treba u ovakvom obliku. Domaćice, koliko košta imati svoje parče neba, bar na jedan dan? Cena za zakup cele kuće za jedno noćenje košta 40 eura za celu kuću. U kući postoje 3 ležaja za po 2 osobe, znači 6 osoba. Plus, ako dolaze male bebe, imamo opciju da ubacimo krevetac da bi bebe imale svoj kutak. Svaka čast što ste mislili na njih. Rekli ste da radite cele godine. Ovdje ima puno snijega, može se sanka i onda imamo i takvi gostiju, ali većinom proleće, leto, jesen. Ovdje ima dosta malinjaka, ljudi vole dođu da beru maline. Mi imamo i naš malinjak u kome je to slobodno mogu činiti. Voća dosta, tako da većinom taj neki period od proleća do kasnije jesen. Ko vam najčešće dolazi? Da li su to porodični gosti ili... Dosta porodičnih i mladih parova. I dosta stranaca, što je vrlo zanimljivo. Oni ovo nemaju kod kuće. A nemaju ni ugostiteljsku ponudu, kakva je na Ranču Pavlović, koji nam je sledeća lokacija. Domaćice, vodite nas. Idemo. Evo nas na Ranču, Pavlovići. Dobar dan još jednom. Dobar dan, dobro nam došli. Oduševljen sam svime što vidim ovde. Evo, javljaju se i meštani. Ovde smo se maksimalno prepustili čarima prirode, pa za početak da kažemo, šta je tačno suština ranča? Pa ranč je nešto u stvari kao način života. U stvari mi ovde živimo, ovde radimo, imamo tu igraonicu za decu, restoran, tu u šumi imamo parkić, naselili smo dosta životinja, što domaćih, što divljih. Evo javljaju se. Zelenski se čuje, on galami tu stavlja. Tako da evo, s papagajom imamo problema, još je na odvikavanju od kuće, pa izašao napolje, pa mu je ovako malo više voli da galami. Razne životinje, trudimo se da bude onako baš pravi seoski ambijent, da ima dosta životinja, gde deca mogu da se upoznaju, da se druže s njima, da budu sve gostoljubive. Pored toga, rad sa ekoškolom, kojom se onako intenzivno bavimo već treću godinu, kroz razne radionice u prirodi. U pitanju ekologije i zaštite životne sredine. Pa mislim da je taj rad sa decom ono nešto po čemu smo prepoznatljivi i ono što je najvažnije. Ana nam je rekla da je vama prepustila ugostiteljski deo. Probat ćemo kasnije i vaše specijalitete, samo prvo moramo u nabavku. Naravno, idemo u nabavku, evo prvi market je u šumi, tu pa ćemo se snađati. U nabavci nam se upravo pridružio i stari sin Viktor. Domaćine, danas su u marketu na akciji Pečurke. Bolje reći, jedna od glavnih atrakcija ranča je lov na pečurke. Da, evo, ovo nam je neki svakodnevni posao, trudimo se da pronađemo što više pečura kada bismo spremali i uživali zajedno s gostima. Mislim da ćemo danas uloviti za bar jedan obrok. Za gulaš jedan, jel' tako? Gulaš. Evo ih ovde. Ovo je naša omiljena pečurka, takozvane lisičarke. Vrhunska pečurka. Moja omiljena inače. Ona ima intenzivan ukus. Jeste, ona ima idealan ukus. Ja kad ih spremam ih bez ičega, samo na masti i onda su fenomenalne. Vi ovde pravite različite specijalitete, to vam je posao u suštini. Da, posao i zadovoljstvo u isto vreme. Ovo je baš specijalitet iz naše kuhinje. Pravimo u stvari svinjski gulaš sa pečurkom. Dobro. Sa dodatkom pečuraka. Može da se pravi i samo sa pečurkama, međutim nemamo sad toliko količinski, a naberemo u šumi, pa ćemo da pravimo kombinaciju svinjsko meso i pečurka lisičarka. Posuđe je veoma važno, totalno je drugačiji ukus, mi imamo sreću da nam je Zlakusa tu blizu, oni prave vrhunsku grnčariju zaista. Sad ćemo dodamo luk, puno luka. I glavni sastojak mesa. Tako da propržavanje može da krene. A pored ovoga omiljena hrana gostiju ranča je pasulj sa suvim mesom. Sa suvim mesom, slaninicom,
E to je ono što najčešće ispremamo. Pored toga, naravno, kiseli kupus zimi je neizostavan, to se pravi baš onako često. Sarma, podvarak, grašak kuvamo, boraniju, sve te neke one što su naše mame spremale ono nama kad smo bili deca, uglavnom tu hranu ispremamo i ovdje na račun. U suštini trudimo se da iskoristimo sve ono iz prirode što možemo da nađemo tu na našem kraju. Da poklopimo gulaš. Sad stavljamo da se to prži lepo, a mi možemo opet da se vratimo, popijemo rakicu. Napravili ste pravi etnokijesk i to još na komadu neba. Ovo su sve proizvodi koje vi pravite. Handmade. Tako je, ovo je nešto što kako ide sezona od proleća do kasne jeseni, mi to nešto što pravimo, spremamo za nas. Za našu porodicu mi to obavezno ovdje ostavimo da i gosti mogu da se posluže. Rakija, običaj pećemo naravno kasna jesen, puno šljiva imamo, Bogu hvala. Rakija obavezno, različiti ukusi rakija, čak imam i neko sa ukusom belog luka koji retko ko voli i želi da proba, ali ima i to. Slatka, džemovi, sve ono što u prirodi možemo da nađemo, mi to negdje iskoristimo i za nas. I što je bitno, zdravo je, ekološki je, čisto je. Ovdje je i voda čista, ovdje je vazduh čist, tako samim tim i ovi naši domaći proizvodi su baš domaći proizvodi, bez ikakvih dodataka, aditiva i neke gluposti koje se koriste sad u novom savremenom vremenu. Ovo verovatno sećemo. E pa nećemo. Stigli smo u pravi trenutak za novi glavni sastojak, jel tako? Baš tako, ovo je već onako kremasto, možemo dodamo lisičarke, mada su i šampinjoni dosta dobri. Livatski kad krenu, onda i njih dodajemo. Gledalci će da nam ogladne. Dobro je što televizija ne prenosi miris. I, da, samo miris pali. Samo miris. Al za mirisa... I crvena paprika. I to. Obavezno. Ja volim kad se malo zacrveni sve, onda bude mnogo, mnogo ukusnije. Ovako na oko izgleda mnogo lepše. Slažem se. I to se sad krčka još sat dva. Ana, samo dvorište je puno sadržaja za sve goste. Tako je. U ovom dvorištu možete se opustiti uz roštilj, spremati hranu sami. Naravno, ko dođe od gostiju, može i ako želi da sprema hranu sam, naravno da može. Tu je roštilj, ovdje su nam ljuljaške, ima ih na više mjesta u dvorištu. Za odmaranje, ležaljke, ove gore isto tako. Za decu, naravno, ovdje unutra. Nekad je ovo bio mlekar, tu se sirila... Sirilo pravilo kajmak, sir i moja baka je to radila. Sada tu držimo igračke za decu, ko nešto želi da koristi od njih, slobodno može, naravno da je dostupno za sve. Eto, priroda, uživanje, odmor, mir, to je to. Savršeno. Mališa, ti si baš gladan. Mnogo si bre sladak. E pa jeste, evo ovo je Milutin. Milutina smo spasli pošto imao saobraćajnu nesreću. Pa smo ga uzeli još kao malog, pa se brinemo o njemu. Eto, tu je kod nas već čitavu godinu dana, on je baš mazonja ovako i dosta je pitom i voli da se češka, da se druži. Pored srndaća imamo još tu i lisicu jednu. Imamo konja, imamo kozu, imamo činčile, imamo patke, koke, zečeve, fazane, prepelice, kuce, mace. Pravo životinsko carstvo. Valjda nisam nekoga zaboravio. Izvinjavam se ako sam zaboravio nekoga. E, ovo je jedan od najstarijih stanovnika na ranču. On je već 4 godine tu. Listac, kradljivac. Ako dobar je, voli on tako da se izigra svašta nešto. Mnogo, mnogo spretan tip. Tu mu dođe nešto kao vežba. Ima taj ritual svakodnevni kada se istrči. I onda veći deo dana je u jazbini njegovoj gde odmara. Sad kad krene lepo vreme, onda se izležava tu u hladovini. U planu je izgradnja malo većeg kaveza. Pokušavamo samo da mu napravimo malo i tobogane i to da mu bude onako što zabavnije. Kreće sezona jagoda, to mu je omiljena poslastica, tako da sad ćemo da uživamo, siguran sam. Da pitamo sad i dečake, šta vam znači odlazak u šumu? Koliko vam prija? Pa... Jel previše? Previše. Divno. Ovdje imate svu slobodu, na svome ste. Da. Zaboravite na mobilne i ostale gluposti tehnologije. Da. Priroda je prava stvar. Jel se jurite po šumi? Pa... Ponekad. Ponekad. Šuma je super za žmurke. Aha. Važnost ovog mesta je i što mlađi naraštaj koji dolaze upoznaju bogatstvo prirode ovog kraja. Baš tako, pa jesu. Verujem da vam je srce puno zbog toga. Pa naravno, nekako ovo je
mi se u suštini ne bavimo sad nekim klasičnim turizmom. Više je ovo odlazak na selo kod prijatelja i onda to tako i funkcioniše. Onako, spontano je, puno dece dolazi, imamo posete iz vrtića i školica, imamo i našu ekoškolu malih rangera gde bavimo se ekologijom, zaštitom životne sredine u saradnji sa ekolozima i vaspitačima. I veoma je važno da ovoga više nemamo u šumama, u rekama, u jezerima. Verujem da kroz malo drugačiji pristup deci da to može da bude budućnost. Da im uđe u svest. I da uđe u glavu, da malo razmišljamo više o tome, jer veoma je važno da im ostavimo bolju planetu, bolju prirodu. Mislim, apsolutno. Ne možemo uživati u prirodi i ostaviti flaše okolo. Ovo je veoma važno da nemamo u šumama. Pa mislim da je život u skladu s prirodom jedini pravi put da postanemo dobri ljudi. Na ranču Pavlovića imamo i jedan festival. Tako je. Koji raste. O čemu je reč? Evo, već treću godinu za redom, ove godine 14. i 15. jul. Pa rastemo onako iz godine u godinu. Sve je krenulo kao drugarski jedan program, što dosta drugara, muzičara tu dolazi kod nas. I onda smo napravili onako za nas jednu, za naš gušt, onako rock svirku i sve je krenulo odatle pre neke 3,5-4 godine, da bi to preraslo u sad Ranch Fest, koji je već onako postaje polako ozbiljan festival tu u našem kraju. Imali smo bendove stvarno iz cijele Srbije, iz Crne Gore, iz Bosne, iz svih krajeva. Ove godine smo onako imamo neko ozbiljno pojačanje, ne bi sad pravim reklamu, ali čuće se u svakom slučaju. Bravo! Ana, šetamo karakterističnim predelom za ovaj kraj, a iza u daljini vidim veoma značajno spomen obeležje. Tako je. Ovo, u daljini vidimo spomen parka Dinjaču. To je spomen park koji je napravljen kao uspomena na poginule u Drugom svjetskom ratu, odnosno na sve zanatlije i sve one koji su pravili odstupnicu naše vojsci da bi zaštitili ovaj deo. Nažalost, nisu uspeli, ali su nam ostavili za uspomenu da znamo kako smo junake imali. Vrlo blizu je i Staparska banja, prva zelena staza u Srbiji, nekoliko kilometara dugačka, inače omiljena destinacija turista koji dođu kod nas. Star Park, to je neolitsko naselje, isto vrlo zanimljivo za decu, imaju te neke kućice, sve to kako je bilo vreme u neolitskom dobu. Zlatibor na nekih sat vremena vožnje, Tara je vrlo blizu isto tako, granica sa Bosnom, Bajna Bašta, Drina, sve to, otprilike smo negde na tromeđi i ima dosta da se vidi u okruženju. Nije prošao ni dan, a imam utisak kao da vas poznajem 30 godina. Sjajna vam je saradnja, koja je inače retkost među našim ljudima. Baš ste se našli, a niste rođaci. Mada, da ste rodbina, verovatno nikada i ne bi došlo do povezivanja. Desila se spontano jedna sjajna priča. A recite mi sada, kako se ona pojedinačno kod jednog i drugog zavrtela? Pa mi smo negde u slično vreme počeli da se bavimo ovim. S tim što nismo znali jedno za drugo da ulazi i jeste, da ima neko planove u vezi toga. Ja sam počeo ovde sa rančom, sa idejom da tu bude igraonica za decu. Dok je Ana sređivala tu staro domaćinstvo za smeštaj. Kada smo krenuli sa svirkama, tad sam ja imao problem sa smeštajem bendova. I onda sam saznao za Parče neba, nisam znao da ona uopšte drži to. I onda smo se čuli i onda je sve tako krenulo. I onda smo već četvrtu godinu sarađujemo. Kad treba smeštaj nekome sa ranča, ja preporučujem nju. Kad njeni gosti dolaze kod nje, ona preporuči ovde ranč za decu da dođu tu da klopaju kod nas. Ili to je ta neka saradnja i to traje već četvrtu godinu uspješno. Lepo se druži. Ana, da li ste na početku imali sumnju, strepnju, kako će gosti da reaguju? Kako ćete komunicirati? Pa ja iskreno nisam se nešto pretarano bojala, zato što sam negdje uvek verovala u tu priču da ljudima može da se dopadne to kako smo živeli nekad i kakav je taj ambijent. I samo ovo selo ima dosta toga da pokaže. I onda nisam se, a Bogu hvala, nisam se ni pokajala. Lepo je i negdje super je kada dođu gosti, kada budu neko vreme i kad kažu ti neko, lepo im je bilo, odmorili su, uživali su se i to negde da čoveku neki entuzijazam i da mu neku pokretaču snagu da može da ide dalje, da se bori dalje. Jeste. Konstantine, ti si ovde zadužen za decu. Da, uvek. Šta ti je plan i program? Pa pokazujem životinje, pokazujem kako se igra, kako se sve radi. Sjajno. I oni uživaju. Da.
Naslednik je tu, u svakom smislu. Milovane, koju ti silu imaš? Pa jesi video kakva pomoć? Pa to je neverovatno. Jer ne može bez ovih omladinaca... Ništa? Ne može ništa se napravi. Ništa da se napravi da valja. Oni su mi super. I vredni su mi. Igraju malo i fudbal. Malo idemo i na preživljavanje. Pa idemo, pa svašta nešto. Jedemo i te puževe i sve. Neko voli malo više, neko manje. Ali nije loše, nije loše. Super su. Izvinim da te prekinem. A za koga sve ovo ako ne za njih? Baš tako, baš tako. Mislim da je jedini kapital ono što imam u njima. To je sve. Konstantine, baci pet. Ogladneo si. Vajda će da stigne tata. Jedva čekamo. Još si stigao i na fudbal da odeš. Da. A evo, dolazi tata sa gurmanlukom koji smo spremali. Kreće spektaklo. Ta-da! Wow, gledaj kako to izgleda. Izvolite, drugari, da vidimo šta smo radili danas. Domaćine, pre nego što sedneš da te zamolim da... Da odobri ručak. Opa, kako izgleda. Može još malo safta. Super izgleda. A tako, Koki? Da. Izvoli. Odlično. Taman da idemo posle do Zlatibora. Peške. Peške, da potrošimo ove kalorije. To je to. I da naberemo nove za sutra. Tako je. Super, ovo to je preško. Kako smo pogladnijeli? Da. Ti kad si futbaler, to ide tako. Kuvalo se neka dobra 4 sata. Pa da. 4 sata imam neki minimum, ono, bez toga ne može. Možda malo duže je bilo ovaj put, pa da zna da bude i 6-7 sati. I mi se zapričamo, ono, na kraju pustimo ga malo i da još to... Da ono, onako na laganoj vatri odradi svoje. Ali ovo je super, super, ono, mislim da će biti onako prelaza neka ocena. Dvojčica, trojčica. Što duže, to bolje. Nestrpljiv sam da probam. Ako ne valja, samo ću da ćutim. Odobravaj. Meso se raspada koliko je dobro skuvano. Šta se desilo sa pečurkama? Evo su i pečurke. One su pustile aromu. Ček, zaboravili smo. Zaboravili smo salatu, sir. Sve smo zaboravili. Samo sekund. Ja, kako to lepo ide. Evo, izvolite, domaći sir. Daj odmah jedno parče. Evo, ovo su poslednje zalihe našeg sira koje je moja majka spremala. Nažalost, više nemamo kravu, tako da... To je presedan. Eto, to je ograničena serija. Limited edition. Narade, služite se. Hvala. Odlično. Sija, kakav je. Ja ću da vam kažem iskreno mišljenje. Ako zaćutim, onda znači da sam oduševljen. Konstantine, prvo tebi čestitke. Ekstra. Konstantin je ložio vatru. Tu je tajna. Tu je tajna. Ništa bez dečije energije. Baš tako. Sad mi je jasno, Ana, zašto nemate tremu od gostiju? Tako je, ja se ne brinem. Sigurna sam da se upravim rukama majstora. Wow. I cele porodice. Eto, zašto mi sarađujemo? Ali na prvom mestu ja moram da naglasim da supruga Milovanova je jedna žena, kraljica, majka i ovo je negde njeno delo na prvom mestu. Milova, ne kažem, super podrška, svaka čast. Da, to su ženska prava i to. Ženska prava, moramo da... To ispoštujemo sve sad. Da ne pričam mnogo, već da nazdravimo za ovu sjajnu, prijateljsku i porodičnu idilu. Šta ti je fudbal? Ajde, uzdravi. Živeli. Živeli. Uzdravi. Živeli. Živeli, Anči. Ovo je tvoj kuk. A ti voziš, jel? Da. Ako mogu da vam pročitam utisak. Naravno. Parče neba se ne meri po njegovoj površini, nego po širini duše i gostoljublja, koje je u njega utkano. Milovanu i Ani srdačno od ekipe Lepše od Pariza. 9.6.2023. Hvala vam puno. Divni ste bili, super nam je bilo s vama. Obavezno nam dođite opet. I to je to, uživali smo. Hvala vam. Uživali. I mi smo uživali sa vama. I preporuka svim našim gledaocima da vas posete. Pre svega da dovedu decu, jer ovde je raj za njih. Hvala vam puno još jednom na svemu. Vidimo se čim pre. Prijatno. Prijatno. Svako dobro.